Dame i gospodo, dobrodošli u još jedan Cro Automoto Jackass. Kako? Odbor Meho je prešao jedan put, pazi Meho! Daj srati da nisi tu! Evo, snimao sam Sara. Šofer, daj se pokaži. Evo je to. Ja sam ti rekao da boš se prihitio. Da upao? Ne, da se už prihitio, ali morate dati sam da se snima. Majka. Znao sam na to. To bi bilo Goriša neki ja. Goriša? Jakaj! Is. Dobro, onda. Da idemo, evo ga. Osim. E kaže, za igru samo. Nema policija na putu. Ajde, evo! Ajde! Darko! Jutro! Evo tamo, policija na putu. Evo si vidio? Možda vidim reprizu. Gledaj ulje kak ide, gledaj to. Ima, samo Dejan. Daj makni, samo Dejan napravi reprizu. Dejan, ajde. Dobre. Ja je rekao da te ne bujaš. Podblata, branje. To gdje smo ga tumbali još jedan put sim. Pa se skeltali. Ugli se proći, ugli ga proći. To gdje smo ga pretumbali. Ma ne voli kule pritom morate vaditi, ma ne baroga kad se vozi. I onda roga kako se vozi. To bo još uzvalo, samo se... Bu samo menjač. Još jedan put da prihititi, ja. Bo kak namo vozi, idemo da pare se ti sloma. Ne treba, ne mreš se piljati. Tak si ti položio. Daj samo malo da to posnimim. Daj. Pa sad ga kad sredimo. Kako da ti kupu prema Isus. Nema ti to stari moj. Ko trener. Eto bi nekakvi dragi, eto da dragi. Ali kako... Evo, to je bilo Kroveć, zboko. Buš vino. 5000 evra, ja ga zemlji tak zbrati. Ne možda ti le reprize napravi. Zdrobe ga uvedete. Ne mreš. Kako oni više? Daj viš tam cijep donesi. Simba, posnimaj. Oj donesi Đulijanu tam cijep, jedno, želizno. To ne pusti. Op ti bok mater, sad se raspalo. Se mora nije, dobro voziti dečki, morate se vi tu, jer dom ne ganjaju. Aj, dobro, ti ga daš tu. Kaj još? Gdje spušiš? Ide policija, evo je pol. Ne bo dobro, dole smo i prav. Ja po tvojem kursu. Dobre. Kaj misliš da je došao od gorov, to ti bi stao. Aj, Ravrško, daj pusti. Idemo, možda. Nije moramo držati. Znaš ko držiš? Idem.
to je to. Daj još malo. Dobre, Sigurno? 100%. Kramo nas se možeš zigovati. Dobre, daj. A, ulje ide van, alo. Drugi se, ide van. Ulje ide van. Probaj. Pa velim ti, nešto moguš otići, a? Kako će užgati? Gdje se prođe? Ni opće. Meho, samo malo. Ulja nam svijeti, nema ulja! Ajde! Ulja. Ne zvižmo. Ja sam bez ulja, vjerujete. Trebamo ulja. Đuli, pravi, imao kaj ulja starog doma? Ima. Pravi, Meho, dalje ti voziš offroad se nastavlja, okej? Da. Jer Dado je dal sve od sebe danas. Ja napravim tako. Dobro tako. Dobra je to, dobra, pusti. Jebate. Još tu isto. Čekaj, stani. Imamo sad čekaj Jugic Perheli. Ti boga. Koje gume imaš bog. Dobra je, to je to. Daj pravo kako se šolta baš ko menjača. Daj da peru nešto, da. Treba ga na bok,